Ana Kulić. Kaže ovako. Bog te baš. Kažeš da imaš grižu savesti kada nekog povređuješ. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. I meni je smešno, nemam. Obožavam da povređujem ljude i smešno mi je, samo se foliram zarad naroda, kažem da imam grižu savesti. Ali imaš stvarno grižu savesti? Zašto te verovatno ovo pitaju? Sad ja tumačimo zajedno. Zato što povrediš da li majku, da li Zolu, emotivnog partnera u datom trenutku, da li nekog drugog. Evo kažem. I onda se pokaješ, kažeš da imaš grižu savesti, pa se nekako posle određenog perioda opet desi greška. Evo, tom što kaže ha, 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 ja kažem nemam grižu savesti, volim da povređujem ljude. Da, volim da povređujem ljude, pričam to samo zarad naroda, da bih kao ja ispala osjećajna kako se kajem za svoje greške. Šta da mu kažem? Šta god da mu kažem, on će reći ka, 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 ka. Nebitno. Dobro, pitanje za Bilala. Može neko da pozove dečkića? Bili Amboni, Bili the King. Ima raspravu sa Jarama. Ok, završili smo s tom raspravom. Završili smo s tom raspravom. Završili smo s tom raspravom. Ne, pitanje za Bilala. Da li ćeš se potruditi oko Anite ili misliš da se ona ipak zaljubila u matoru i da tu nema šanse? Tiho! Stvarno sam imao ogromnu namjeru. I htio sam da se potrudim oko nje i trudio sam se ovih par dana. Ali to ne vodi nikud. To drugo, da li se ona zaljubila u matoru, moje mišljenje je da nije. Da se igra kao i na početku što se igrao. Nego sad, da, pričao sam. Ali sad mora dokazati tu njenu stranu priče, mora dokazati da se ona stvarno zaljubila u nju, tako da će sve uraditi da to dokaže. Znači, zbog čega si konkretno odustao od tog truda? Pa zato što sam baš kroz te razgovore mislio da se promijenila, mislio sam da se promijenila kroz odnos s matorom, da je naučila poštovati, ali nije naučila poštovati. A što bi tebe poštovala? Čekaj, prvo meni nije ispoštovala. Gdje sam ja prvi put bio dobar prema nekoj, dajmo reći, djevojci, ali kad si dobar, pokušiš ga, razumiješ. A nije mi krivo. Eto, bio sam okej, kad joj god nešto trebalo, kad je trebao i razgovor, kad je trebalo ovo, kad je trebalo ono, bio sam tu. Što se meni tiče, mogu i opet biti tu. Ali ovo je po meni, ona stara Anita, ona se nije promijenila kroz teže situacije u životu kakvih je imala, a kamoli zbog ovog nečeg da se promijeni. Ona igra reality, rekla mi je film. Ili sa matorom igra reality? Sa svima igra. Ali ne može s matorom igrati, matora je ipak pametnija. Stara svoč. Rekla mi je prvo da je gurala priču s Markom zato što je bila mistica, pa... Čekaj, kunujem se Bogom. Koliko lažeš? Ne, pa kad ti možeš o meni pričati, meni ovdje pokušavati usrat, evo sad ću ja tebi, razumiješ? Ne pa možeš to je ono što sam ja tebi rekla. Nego ja dobar prema ja nju, pa je kusam. Ja sam tebi jutros rekla da ćeš ti ovo raditi za stolom zato što sam te odvila. Zato što sam te odvila, ti si ovako. Ali mene baš briga, ja sam navikla ovdje da me ponižavi, da me vređi najgore, tako da... Dobro, ali sad ja tebi ne bi... Ja tebi ne ponižavam. Odbijen muškarac, imaš pravo tako se ponašaš. Ljudi, postaju... Čekaj, Anita. Postaju klipovi. Naravno. I znate šta ja i ti sami radimo, šta sami pričamo, a šta ti sama radiš, čim je jedna osoba tu ili više osoba tu. Darko, možda potrebe, ili više osoba tu. Da, istina je, ti pričaš o njoj, ali kako pričaš o njoj? Lijepo. Na koji način kad smo sami, a na koji način kad je neko tu? Ok, postoje klipovi. Ja sam tebi jutro se rekla da će ti ovo raditi zato što si odbijen. Da, odbijen sam. Da. Zato i uvijek sam pričala radim. Sa Bubicom, sa njim, on ne, ja sam imala Bubicu, da se čuju moje razgovore. Da li smatraš da Bilal želi da, kako biste vi rekli, ispinuje priču i da sada predstavi da je on taj koji neće da se trudi oko tebe zato što ne vrediš i nisi se promijenila, a zapravo je istina, kao što ti kažeš, da je popio korpu, žargonski rečeno, i da je kod tebe naišao na rampu, pa zato on menja priču. Popio je korpu, da, on je očekivao nešto od mene, ili je izašao napolju pa je vidio kako je situacija što se tiče mene, pa je pokušao opet da se vrati. Zato što nemoguće da on promijeni tako brzo mišljenje o meni, kao što nije promijenio ni o Aleksandri. Verovatno je video kako sam napolju ili šta već, ili je sad popio korpu pa ima ovakav stav, ali mene apsolutno ne interesuje. Sad je zbog tog što sam se stvarno potrudio, što sam stvarno bio dobar, samo da završim. I onda ona meni kaže kao, pa znaš, ko si mi ti? Ja tebe mogu vrijeđati, ti si mi niko i ništa, ovo i ono, onda je ružno priča. Pa imali smo kao nekakav dogovor, kroz naš neki drugi, treći razgovor, da ono što između nje i meni pričamo, da ostane među nama.
I to je bio kao neka vrsta dogovora. I onda ona ode kod svih mojih nekih tih djevojaka s kojim sam imao nešto ili kod nekih ljudi, pa blati meni je priča, nekakve priče o meni, da sam ja ovo uradio, da sam ja ovo rekao za ovo, ovo rekao za ono. Tiše, ekipa! To rekao za Anitu. E to se Boki, tako ne radi. Selo, i ona meni rekla, ja ću njima to pričat, sve što ti meni kažeš, ja ću to njima pričat, okej. Okay. Ali ako mi kažeš da nećeš, da će ostati to nešto među nama, onda si ti ispala grešna prema meni. Samo sekunda, ja sam u ponedeljak ovdje kad je Mića nas izabrao. Ali ona ovdje kod Slađe i kaže Slađe da sam ja manijak, da sam ja očio kod nju. Ali bio je kod meni u krevet. Čini mi se da nekako ti instant očekuješ. Da, ali ja dođem otvora kod nje u krevet, razumiješ, ja dođem, ona meni kaže nemoj, ali se smije. Ja je uzmem ovako, ono, spusti me na dušek, nemoj, a umire od smije. Pa vrišalo sam, pa što ne evo, odeš? Tu je Maja, tu razumiješ, je Maja. Razumiješ, što ne odeš? Pa htjela sam da idem kod Aleksandra, pa ti mi rekla kura, da ti je Marko ovaj pokazao kako da pa htjela si kura, što ti? Pa što da pričam, ja sam mu rekla, ja sam rekla, tako ti znaš o čemu ja ko pričam, neće, da nisam buraz, ustane, odje, ne smije se, ne smije se, ali to je fazon, kad smo sami. Samo se smije, može i Dodir, može i Zagrljaj, može i ovo, može i ono. Dodir ne! Neko Dodir tu? Ne! Ništa. Gde je Miljan? Gde je Miljan? Gde je Miljan? Pa džaba ti Miljan pa pusti ga. Pa Miljan je bio ovdje kad si mi ti rekao, a ne to vidjela, si vidjela kad mi je rekao sedi kod mene, ja sam mi rekao ne to ne. Pa to ti priča, čim je neko tu? Mene, možeš da me dodiruješ? Koliko sam ti puta rekla ne možeš da me dodiruješ? Ali ne možeš, ne može, ali se smije. Ti rekli u serijima, no me tokes. Daj, pusti me te priče. Sve kod mene tjera me da ga poljubim samo da bi se sklonio sa kreveta. Na kraju sam ga poljubila u ruku da bi mi se sklonio. A čekaj, je li bila igra na onu kartu kao ajde sad ću dan i po da budem fin prema tebi? Pa da. Pa ti odmah moraš Bog zna kako poštovanje da mi uzvratiš. Ja sam njemu rekla, pošto mi se A čekaj, ako sam ja dobar, ako ja poštujem. Pa ja sam dobar. Jel zaslužujemo da Naravno, uzajamno. Ali nego moraš biti debil prema njima da bi te poštovao. Ja sam rekla, ja da me neko pita što sam debil, zato što ste kreteni. Hvala mi kuno što si debil. Ja sam rekla ovdje kod Ivane da ću sve pričati šta pričamo nas dvoje. Kad sam najveći kretin bio, kad sam je najviše glasio, šta je bilo? Pa daj čovječ. Je li igraš reality sa Matorom? Da, Ed, što to piče, što sam krenuo red za Marka. Što sam krenuo red za Marka, što je ona meni ispričala. Kad je bila mistica, a on mis. Kao joj, vidjela sam ja da se ta priča gura i zato sam ja bila tu. Pa poslije... Lažeš, ne da Tebi je ona to rekla. Laže, unijem se Bogom. Unijem se Bogom. Pa evo ne znaš ni ti da unijem sam ja to rekla. I sad isto ona, što je s njom što se desilo, znaš šta si pričala. Druže, ti si meni kreo brata, u sestru, u oca, i sve u sam bio u pravu. Ti si priznala da onom klipu da smo se vidjeli. Znači, nemoj da pričaš nešto što nije tako. A čemu sam se kleo, u čemu sam pogriješio? Da nemaš komunikaciju ni sa jednom, da sam ti samo ja da će me čekati do kraja realitija zadnju nedjelju. Pa to sam stvarao mislio i ti uradio, ali kako kad me je parovalo to? Ne, ja sam počela se kunem u dva rođena brata i u dete da me ne zanima to. On je rekao nemoj. A da nisam u nekoj priči s njom, pa naš ono možda bi bila. Navjela sam ti razloge zbog čega ne bi bila sa tobom. A ništa vam nisam rekao. A ništa vam nisam. Posti se napred. I opet sam dobar. Ajde da čujemo, hvala. Ajde da čujemo Janjuša, javi se za komentar. Sam Darko, Janjuše, evo, slušam sve vreme. Dobro večer, Darko. Još jednom, što se tiče Justin Timberlanda i Catherine Zeta-Jones, Anite, i što se tiče Alex, moram ti Alex malo prije, samo ako Alex možeš da se vratiš. Malo prije rekla Alex, kaže on, ne vere da ima mišljenje o njoj, on tako kako je već rekao. U dubini duše misli da ste sve kurve. U dubini duše. Da vam ja odmah kažem... Pa, znaš kako? Da, iskreno, žao mi je što moram da... Miljane, izvini. Žao mi je što moram tako da se... Čekajte, ajde da slušamo Janjuša, slušamo se, ljudi, molim vas. Žao mi je što moram tako da kažem, ali stvarno tako mislim, smatra vas velikim ološima u kući, smatra vas da vas pojebe sve ovdje, jer je njoj... Mislim, neću ti ja reći ništa. Ti si momak koji rekao sa tvoje reality... Da, nisam došao ovdje, izvine, da kažem, vi ste kurve, vi ste ovo... Nije to da kažem da si rekao, ali tako ti si došao da ih izjebeš. Da i što više oplodi... Jesam rekao sad kurve? Žao mi je što... Darko! Čekajte da saslušamo Janjuša, Miljane, molim te. Vidi, neki dan kad je neko bio kao jedina misli da mu se... Ana mu se ne da mu... Idem red ovako za te djevojke, on priča. Ana ne da mu se ne sviđa. Nego, druže, nije mu ni u malom mozgu.
na malom mozgu, njegov cilj je jednostavno da se sve djevojke tu vrte, što sam mu i rekao na nominacijama, jedan mlad dečko za reality je to, ta poenta. E, ko njemu dopusti to da radi, ne smije poslije da mu kaže jednu riječ. Jednu riječ da mu neko kaže, nije ovdje niko, nema ovdje niko 13 godina da se on igra sa maloletnom djecom ili bilo, nego se već... Već sa djevojkama koje su već prošle... Su malo umre. E, koje su već djevojke prošle i reality ima već koje imaju po 3, 2, 3, 4... Staž u realitu. Tako da vidi, ja ti ne bi rekao ništa, ništa jednu ti riječ ne bi rekao iskreno. Radi šta misliš da treba, možda ne radiš neke stvari što bi trebalo da radiš, ali vidi... Radi, dozvoljava, one hoće to, one to hoće, njima je drago kad... Znači, Maja ti udala dečke, ti njega ćeš druga. Njih boli kurac kako pitanje dobiju, bito da je pitanje. Kunem ti se majkom, života mi je to tako. Ma ne bi to, druže, da li je pitao, ti si je uvatio, da li ti ga je popušila ili si mu ga izdrkala, bito da je pitanje. Tako da, druže, što se mene tiče... Radi šta hoćeš, one nisu. Žao mi je njih, ali jedni ga više mi nije ni žao. Četiri mi se objasnilo u štali, samo da imaju pitanja. Kunem ti se životom. I onda je on u pravu. Nekih jebe, nekih meni. Te otrati u pičku materiju. Hvala, idemo dalje. Pitanje za Anu Ćurčić. Bože me oprosi. Bilal, gde ćeš? Bilal, si ti na službenom putu nekom.